Pustím vám výčtování. Funkcionera vlade biti sve više u narednom periodu periferijske oporbe biti. Za prvi deo ovog sastanka planirao sam da najpre predstavimo inspekcijske službe koje deluju ovde na teritoriji Prirodskog upravnog okruga, da ukratko u par rečenica samo zamolit ću vas, pošto vas je šestoro, damo kraćim crtama samo delokrug problematiku eventualno